E da, vreme se promenilo, a i vreme mu je da se menja, da zahladni i mislim da smo odavno promenili letnje za zimske stvari. A hoćemo li nešto novo kupiti ove jeseni i zime i šta ćemo nositi ove sezone? Šta je to must have, kako kažu? I kada se ono šetamo po gradu, a šta je must have kada idemo na neki specijalni događaj ili jednostavno što bi naš narod rekao teramo modu. O svemu pričam i komentarišem neke stylinge sa poznatim kreatorom i dizajnerom Igorom Todorovićem. Kome želim dobar dan. Čeka me već neko vreme. Dobar dan, došao na vreme. Hvala još jednom, izvolite, sedite. Hvala na pozivu. Igore, za vas sam se ovako spremila. Pucajte, kažite, da li je sve dobro kako treba? Sve je kako treba. Ja sam ispratio čekajući sve. Zaista, dobro. Tako da u najvećem miru možemo nastaviti dalje. To mi je važno. A ne posle kažu komentariš od druge, a vidi njih. Znate ono kako kažu? Da, pa dobro, to jeste. Ima smisla. A Dejan Iglenđa, naš stilista, se potrudio. Kaže, ipak moraš dolazi Igor Todorović, tako da vidim koliko vas cene. Ja samo da kažem koliko znam zapravo i kako znam da je u pitanju veliki dizajner, tako što sam se najlakše dogovorila sa vama. O ovom dolasku i sve. Ne bih mnogo da dužim, ali evo sad smo pričali o tome da prokomentarišemo odmah kako to i da li se sada moda brže menja. Nekako čini mi se da da, jer pogledam jednu stvar, već je nekako posle tri puta iznošena i već imam problem šta sledeće obući, odnosno već vidim u izlozima nešto novo. Tako je, tako je. Moda je počela da biva toliko dinamična da prosto nekad ne može da se sustigne. Verovatno zbog tog opšte konzumerizma koji se dešava. Ali ono što nam je donela i ova situacija u kojoj nažalost i dalje živimo, mada bi voleli da ne živimo, jer moda pati zbog situacije u kojoj živimo, u smislu da možda nije toliko prisutna koliko bi trebala da bude, je donela i svest o tome da budemo malo i odgovorni prema kupovinama, da ne zagađujemo planetu, jer moda je veliki zagađivač, upravo zato što pravi jako mnogo nekih odevnih predmeta i sad ljudi kada promisle malo dublje shvataju i farbanje i pripreme i razne neke stvari koje podrazumevaju zagađenje, u stvari se ogledaju u tim izlazima, u toj potrebi o kojoj pričate, aha, sad sam videla nešto novo, možda ono što imam može da se zameni. Međutim, ono što bih ja uvek apelovao iz početka rekao je važno da uvek osluškujete svoj garderober, bez obzira što mi zli modni radnici vam stalno nešto novo dajemo na uvid, treba biti pametan u tome i treba negde kupovati ono što bi bio deo vašeg identiteta, jer kada govorimo must have kao neku krilaticu, ja sam uvek sklon da ga kažem da je must have da imate sebe, pa sam tek posle haljinu, kaput, sako i tako dalje, jer smo nažalost svedoci da mnogi ljudi u stvari počinju da budu neka sobstvena mimikrija tražeći da budu deo nekog fashion trenda ili modnih inspiracija. Ali uvek želimo da budemo u trendu, koliko god to ne priznali ili ne, to je definitivno. I evo sad mog pitanja iz ove najave, šta je, pa moram ja da se prihvatim toga, šta je must have ove zime, ove jeseni, šta, jeste li nešto primetili ili zbog situacije u kojoj se nalazimo malo, dakle, i kaskamo za tim, odnosno malo smo usporili u tome? Mislim da ne kaskamo uopšte, mi smo nacija koja prati i voli modu i priča o tome i na kraju krajeva ima uvida i kroz ovo što je prisutno od raznih brendova u našim prodajama, da li u nekim velikim tržnim centrima ili u nekim radnjama po gradu. Suštinski ono što bih ja negde na kraju izvukao kao neki, da kažemo, trend koji je vidljiv, jer moram da kažem, nemamo više te trendove moderna je narandžasta ili moderna je žuta. Govorimo više o nekim, više nekim zarazama, ako govorimo savremenim rečnikom, da vas zarazi ta modna priča nečim što je te sezone aktuelno. Ove sezone je to trikotaža, ove sezone su ti kratki sakoji, kratki topovi. Ove sezone je dobar kaput, uvek veliki akter iznova. Ove sezone je vidljivo u onome što je takozvani mainstream, ne govorimo o najznačajnijim, da kažemo, imenima iz modnog sveta, je u stvari jedna
jedna aktivizacija života. Sa jedne strane, velike kuće propagiraju i kao da budete raskošno obučeni, jer svaka kriza je u modi, inače, kroz istoriju donosila da se odjednom pojavljuju šljokice, valjda da moda svetluca, ako nam druge stvari ne svetlucaju na taj način. Ali je ono što je, da kažemo, bazni trend, ta pojava nečega što je neka aktivna forma koja u stvari na neki način pokreće i nas koji smo dosta u ovoj situaciji aterirali, dosta smo kod kuće, dosta se oblačimo u nešto što je i manje formalno i udobnije i uopšte, dakle, to je neki moment da se govori o strukturi, da se govori o formi, da se govori o komadima koji su, ako mogu tako da kažem, kapitalni. Da, pomenuli ste neke boje i videla sam malo na vašem profilu, u profilu vašeg ateljeja, ima jedan divan natpis, evo sad ćemo ga također videti u ovome što smo izdvojili sa vašeg Instagram profila, boje će spasiti svet. Tako pa je. Mi to prokomentarišite. Tako je, boje će spasiti svet, u toj metafori gledano, nekad smo robovi onoga u crnom sam siguran ili u nekom... Evo sada to gledamo. ...nekoj varijanti nisam. Mi smo se negde od uvek igrali bojama. Da. I ja se u ateljeu trudim da mi kroz boju komuniciramo jednu dodatnu vrednost te haljine. E sad, naravno, boja će spasiti svet ukoliko je to vaša boja. Ukoliko nije, onda ćete biti u ratu s tom bojom. Tako da, bolje da se pažljivo bira. Dobro, da. Evo, gledamo još neki vaši modeli koje smo izdvojili ovom prilikom. Kako ćemo ovo prekomentati? Evo, možemo iz početka da boja će spasiti svet. Ovo je naša najnovija kolekcija, Rapid, takozvano, uveži se. Hteli smo da pravimo formu koja je udobna i dalje plemenitka u tkanini, ali je moguće nositi u nekoliko brojeva. To je bio cilj ove godine, jer su mnoge naše klijentkinje bile očajne što možda su se malo ugojile ili malo smršale, pa neke naše komade ne mogu da nose. To nam je bio neki, da kažem, main motiv ili glavni motiv u ovoj kolekciji. Ali i primetan je taj militar, jel tako? Jeste. U nekoj, da kažem, eleganciji koju ne znam kako ste postigli, ali ste postigli definitivno. Taj militar se provlači kroz sve, i casual i kroz eleganciju. Potpuno mi je, a nekada mi je možda tu mač, mada kod Igora Todorovića to nije. Sad kada gledam ovako, kako se izboriti sa njim? Borimo se na jednostavan način, prosto u plemenitosti tkanine najpre, jer to je čista svila, s druge strane u tome da to ne bude ni na jedan način agresivno nego ženstveno. Ta dva začina su u stvari najvažnija, prosto ne treba otići u nešto što militari vas tera da odete. A s druge strane, pobeda, da pobedite taj militar u nečemu što je elegantno i što je prihvatljivo svakodnevno i za razne prilike, to smo onda mi svi u ateljevu vrlo srećni da smo uspeli u to. Jeste. Šta po pitanju tog oversize-a čuvenog, mislim, evo, vidim da se provlači i ove sezone i da će se provlačiti, takav osjećaj imam. Sad ste pomenuli, mi žene želimo da uđemo i u 36 i u 40, ako je moguće ikako, i na kraju smo dobili taj oversize look. Nekako mi se čini da nekada ide, a da nekada prosto nas čini još većima. To je na oštrici noža uvek. Treba li biti oprezan? Treba biti oprezan, naravno, jer nekada prosto živimo po nekim uzancama ili nekim pravilima koje gledamo na Instagram profilima brojnim ili u medijima na raznolike načine. I onda želimo da ličimo na te ljude. I onda mnogo puta ja govorim i u ateljeu svojim klijentkinjama, uvek gledaju ono što nije dobro po njima. Nikada ne gledaju ono što im je najbolje. U tom smislu oversize može da bude jedna ulaznica za to, malo sam se ugojila pa mi je sad ok da to bude oversize, ali može da bude i ulaznica u jedan problem, pa sad sam još veća nego što sam bila. E sad, da bi to nekako napravili pravi put, onda je tema u stvari da se uvek zna da je zlatni presek, kao što je Leonardo ima zlatni presek u slikarstvu, kod žene njen struk. Bez obzira što taj struk možda po njenom gledanju nije najidealniji ili najbolji po nekim pravilima, to je ta zlatna tačka preseka gde žena treba uvek da gleda kako da najbolje izgleda.
Oversize je jedno veliko igralište, ali na nekom igralištu se možete i povrediti, tako Jasno. Da morate da budete pripremljeni Jasno. Za igralište. Jasno, spremila sam još neke sa profila Style Belgrade, sad ću vam samo da vas pitam, kad ste već pomenuli klijentkinje, konkretno nas žene, šta traže od vas, kako se mirite sa tim da im upravo kažete šta je najbolje za njih, a to često nije ono što mi želimo? Pa to je tačno, zato što svako dođe sa svojim uverenjima i to je totalno legitimno, dakle ljudi negde se u nekim stvarima osjećaju dobro, ali ono što ja moram da kažem, što je neka, ajde da kažemo, politika ateljeja, u stvari razumevanje i poverenje. Te dve stvari kada se nađu, onda mi zaista budemo privilegovani da ta neka naša klijentkinja u stvari se prepusti i uz razgovor i uz neke konsultacije dođemo do onoga što će biti, da kažemo, za obe strane dobro. Nikada nisam bio pristalica toga, ova haljina ti je super, to obuci. Ja to nekako ne prihvatam kao etičko bavljenje ovim poslom, mada čujem da je to i popularno u nekim krugovima, ali prosto je poenta da treba poštovati tu ženu i da je svaka žena, bez obzira koliko to zvučalo kao neka floskula, vrlo lepa i da ona ne treba da bude rob nekog odevnog komada i da bude sa njim u bespoštednom ratu. A s druge strane, ona treba da nađe i to u čemu se ona dobro osjeća. Jer to je ima najbolja je u stvari priča kada dođe neko da pravi venčanicu i želi u toj venčanici da bude neko drugi. I postoji ta moja rečenica koje naše mlade, koje posle dolaze i bivaju naši klijenti, kažu, vi ste bili u stvari u pravu, vi ste mi tada rekli, ali sutradan imate jedan prsten viška, jedno prezime viška, a ostaćete to što ste bili i pre tog čitavog događaja. Tako da u tom smislu je jako važno da se žena u stvari prepozna, da. I da se razgovara o tome. To je prednost ateljeja, to je dakle druga vrsta kupovine, ne kupovina da se ode u neki od lanaca i kupi nešto što je u ponudi. Jutro smo razgovarali i pominjali atelje i rekla nam je jedna naša koleginica da još uvek čuva haljinu sa Maturskog od Igora Todorovića i kaže i ništa joj ne fali. Jao, pa to mi je jako drago da čujem. Tako da eto, da vam dam i taj kompliment, ali ono što mi je zanimljivo uvek da čujem je koliko vi uspevate u tome kada vam neko novi dođe. Pretpostavljam da je najveći uspeh da vam se neko vraća i da kaže šta ćemo sada Igore i to Igor napravi, jel tako da je to. Znam da mnogo žena insistira na nečemu, jel to postoji sada ove sezone, da su haljine aktuelne, da se traži nešto. Ranije nekada smo svi želeli da budemo Madonna ili ne znam, neka ikona iz javnog života koji nam čak ono nije ni blizu otprilike, ali dođemo i kažemo ja hoću, ne znam, isto da. Jel toga danas ima ili prosto svaka žena želi da izgleda? Ima, naravno. Ljudi se poistovećuju, žele da liče. Jer ljudi imaju jednu vrlo važnu karakteristiku, a to je da imaju osjećaj pripadnosti. Da li ja pripadam modnom svetu, a vi televizijskom? Da li neko pripada kulinarskom? Jel? Uvek postoji ta varijanta. Međutim, ono što je moje najveće zadovoljstvo da žene koje dolaze kod nas nekako vole tu vrstu estetike koju mi pružamo i mi na neki način nemamo tu vrstu klijenta koja traži da liči na nekog. Da. Međutim, naravno svaka od žena nosi svoj neki identitet i svoju neku auru i atmosferu i onda se prilagođava to na taj način. Ono što one mogu da kažu, recimo, ove sezone su dosta tražile neku temu nekog tog dugačkog polukaputa, polusakoa, to im je neka nova tema, ili tog kratkog. Pa bi onda tražile, recimo, ali znaš, ja volim da imam krzno. U tom smislu je kod nas ta vrsta razgovora. Ali generalno žena koja dolazi u atelje je žena koja ima negde svest ok, dolazi u neki prostor koji je dizajnerski, dolazi u prostor gde zna, pogotovo one koji su nam dugo godina klijenti, da je znamo apsolutno u najmanjoj tački. Čak znamo i delove garderobera, pa se dešava da ja kažem, ali vi već imate crvenu haljinu. E sad, u tom nekom smislu, to je odnos kojim sam ja zaista privilegovan i to je bio, i to uvek govorim u ove dve godine, ogromna podrška
tih naših klijenata koji su u vremenu kad je veoma teško čitavome snafu, jer to nisu samo dizajneri, to su i krojači, to su i modelari, to su svi ljudi u lancu kojima je posao jednostavno i tekako pao i hvala još jednom na podršci svima njima. Jeste. I kada izađete iz atelja i prošetate našim lepim gradom, vidite šta? Vidim svašta. Vidim svašta, ali postoji ta predrasuda da ja jako gledam sad kao ko je kako obučen. Baš to želim da vas pitam. Ali, da li se to dešava Igoru Todoroviću? Vrlo retko. Stvarno vrlo retko. Ljudi misle da je to negde meni kao prvi moment da ja to gledam. Međutim, nije da to gledam kao prvu informaciju, ne, naprotiv. Ne radi 24/7. Ne radim 24 sata. U tom nekom smislu, ono što gledam, ja mislim da je i u modi, u životu najvrednija atmosfera. Znate, možete da sretnete i neku ženu koja je možda obučena i van nekog, da kažemo, trenda ili van nečega što su neka pravila, ali da ima jednu čarobnu atmosferu i da je to što je obukla prosto u drugom planu. Da. Tako da mislim da je važno da ljudi modi ne robuju. Moda je to i dokazala postajući ovoliko liberalna. Da. Znači, moda je bila vrlo zatvorena do 90. godina prošlog veka. E sad je postala dostupna svima, pa svi o njoj mnogo znaju ili joj se mnogo predaju ili joj se njom i bave, ali suština je u stvari u tome da moda želi sagovornika, a ne sledbenika. Jasno. Ako ste sagovornik s njom, onda ja kad izađem na tu ulicu, ja ću prepoznati da vi razgovarate ako se time pozabavim. Ako niste, onda ću prepoznati nešto drugo. Hajmo sada malo na ulice kroz ovaj naš prilog. Izdvojili smo nekoliko fotografija, molim vas da prokomentarišete. To su sve Beograđanke, koliko vidim, i po neki Beograđanin. Sad, da li vidite, pretpostavljam da. Vidim. Da, to su apsolutno slike koje su bliske nekoj, da kažemo, estetici street style-a u Beogradu. To su žene koje vi možete da sretnete na raznolikim adresama beogradskim, gde vi vidite da ona prati novu formu cipele, da je ta torba nekako torba koja tu pripada. Da. Svest o tome da karirano treba da bude. To je sve u stvari snaga onih velikih brendova koji su prisutni u mainstreamu. Dakle, onih koje nećemo reklamirati, jasno, ali znamo jasno, o kojem pričamo. Koji u stvari donose tu vrstu trenda i to naša devojka ili žena konzumira. I ona je vrlo sposobna na neki način da u okviru svog budžeta ipak prati ono što je glavni trend. Što znači da je odgovorila je na temu, ajde da kažemo street style. Yes. Imamo još nekoliko primjera, sad ćemo ih vidjeti iz režije. Tu su i jag čizme, ako vidim dobro odavde. Da. Evo ih kaputi. Pedikot, taj dugi kaput, znači sve to što je jednostavno neka estetska heraldika Beograda. Ja to nekako prepoznajem odmah, bukvalno kad se to vidi. A ovo? To je već jedna slobodnija priča u odnosu na beogradsku novu sliku. I ja vrlo volim da vidim tu vrstu, da kažemo, interpretiranja ličnog. Ono što je negde kopija onoga što svega što vidimo je nekako i dosadno sve. Da. Ali ovo je opet taj kaput, pre svega, akcenat je na kaputu. Tako je, kažem, to je taj neki, dakle, krunski komad u sezone koji se pojavljuju raznolikim bojama. Evo vidite sad i ovde jednu lepu sliku beogradskih ulica gde postoje neke, da kažemo, nove vizure kako da se čovek obuče. I ta plava boja, Igore, ne znam da li čini mi se da je kao nikad do sada. Jeste, plave ima puno, to mene raduje jer sam ja zavisnik od plave. Ali plava boja je simbolično nekako vezana za mnogo toga što je mainstream, počnete od džinsa. I onda je jednostavno krenulo da na neki način ulazi u sve pore onoga što se oblači i vidljivo je, tačno, vidljivo je ove godine i tekako. Dobro, ovo je. Pa to je nešto što je takođe vidljivo. Evo mi za prvi put muškarca da vidimo na slici, ako se ne varam. Da, jeste, on je onako. Je li on dobro odgovorio na neki street style, koliko vidim? Pa on je isto tako jedan onako ikonografski predstavnik toga. Imamo taj šalić, imamo sako, farmerke. Evo je šarpe preko kaputa.
To je neki specifičan moment. Ako se sećamo, a možda se neki gledaoci sećaju onih mantila koji su imali ovde dve epolete pa se provuče maram. Nikad nisam razumeo taj koncept, ali evo, ima dokaza da smo evoluirali i da imamo sad bez toga, što je dobra vest. Da, pa jeste skroz. A šta ćemo po pitanju cena? Koliko će novac presuditi ove godine u odabiru garderobe? Ova će presuditi kao i svake godine. Ove godine verovatno u jednom, da kažemo, ozbiljnijem kontekstu od prethodnih godina, jer jednostavno je važno na kraju krajeva biti odgovoran i prema svojim sredstvima, ne trošiti ih tako bez smisla. Mislim da ono što je zanimljivo reći, da se u toku ove dve godine nekako podelilo na dve strane, jer mnoge velike kuće razgovaraju o tome da nemaju više toliki broj kolekcija, da se to svede na neku standardnu priču jesen, zima, proleće, leto, da pokušaju da odgovore svojim klijentima kvalitetom i dugotrajnošću proizvoda, da zadovolje to o čemu smo pričali, što je zagađenje. I s druge strane, velikih lanaca koji su dostupnije cene, prihvatljivije cene, gde postoje brojne akcije tokom godine, kupiš tri, dobiješ pet ili već ne znam, jesenji popust i letnji popust. E sad, u tom smislu budžet će biti presudan. Budžet ove godine svakako nije u svom punom sjaju, ali ja jednostavno mislim da moda i bez obzira na sve nekako preživjela je puno toga, pa se nadam da će preživjeti ovo, da ne srlja u neku estetiku koja nije prihvatljiva. Dok je vas takvih i kreativnih, mislim da ćemo izdržati. Ja se nadam. Šta trenutno radite, evo za kraj? Čime se bavi? Je li vam danas slobodan dan, subota? Danas ne, mi radimo, atelje radi. Ja sam poslednje vreme se bavio dosta i izložbama, jer mi je to bilo nešto zanimljivo. Bavio sam se Jovankom Brostom, velikom izložbom u RTS-u, koja je napravljena zahvaljujući porodicama naslednika. I to mi je bilo onako nešto veoma, veoma zanimljivo. Evo, to se otvara kao neka nova priča i svaki dan se govori o nekim novim aktivnostima u vezi toga. Što se tiče mog matičnog ili osnovnog posla, mi u ovom trenutku pripremamo jednu malu prezentaciju koja će se desiti krajem meseca, koja će da u stvari predstavi, ako bi govorili modnim jezikom, jednu kapsul kolekciju onoga što bi nazvali nekom najavom nove sezone i novih modela, i bavimo se našim klijentima. To je nekako ono što se dešava. Ono što nedostaje, manje putujem. A, stižete sve? Stižem, ja sam, kako da kažem, workaholic. Ja ne volim da sedim i ne radim. Dobro je. Onda, utoliko vam više hvala što ste izdvojili danas, evo, 20 minuta vremena. I vidjet ćemo se novom prilikom, a bit će ih, koliko čujem, već vrlo brzo. Hvala mnogo. Bio to Igor Todorović, a sa mode na muziku.